Nova španska vlada na čelu sa premijerom Pedro Sančezom izabrana je tesnom većinom. Bilo je neophodno 176 glasova u parlamentu koji ima 350 poslanika, dobila je 179, a ključna je bila podrška nacionalnih partija iz Katalonije, Baskije i Galicije. Nije se dogodilo ništa neočekivano, kao i u svakoj političkoj trgovini. Napravljen je nekakav, uslovno rečeno, pakt. Katalonski nacionalisti uslovili su svoju podršku amnestijom za političke lidere koji su posle pokušaja otcepljenja i nelegalnog referenduma završili u zatvoru. Pedro Sanchez je krajem oktobra, dakle pre nego što je izabran, najavio mogućnost nekakve abolicije, nekakvog poništenja kazni. Vidjet ćemo šta će od svega toga biti, ali ono što je bitno i što je zanimljivo, u svim tim pregovorima reč Kosovo nije, koliko sam ja uspeo da vidim, bila ni pomenuta, tako da ne verujem da će doći do neke bitne promene španske politike. Španija će ostati jedna od pet zemalja Evropske unije koje ne priznaju Kosovo i to je politika koju su vodili i sprovodili prethodni premijeri Zapatero i Rajoy. Pedro Sanchez nastavlja tu liniju, a ovo što je dogovorio je neka, ja kažem, unutrašnja trgovina, kao i u svakoj politici, nešto mora da se ustupi da bi se nešto dobilo. On je dobio tu podršku za novi mandat i to je trenutno stanje.